Marko Miljković je napustio Belu kuću kao drugoplasirani takmičar, a večeras je poželeo da se javi svojim fanovima putem lajva na Instagramu. On je čitao poruke podrške svojih fanova, ali je morao i neke stvari da prokomentariše. Tako je otkrio gde je Gagi Đogani, da li su se Luna i on videli sa Erminom i kako mu se dopada novi auto njegove devojke. Čuo sam se danas sa Gagijem, jedva smo ga locirali, ali uspeli smo. Moram da priznam da mi nedostaje. Nema ko da mi traži upaljač. I Ermina je tu, bili smo na večeri. Ona će verovatno sutra lagano za Beč kod njenog sina, rekao je Marko, pa dodao da li mu se sviđa auto. Mislite na Lunin? Pa BMW, šta reći? Danas sam ga vozio ceo dan, pošto moj još nije registrovan. Pa da ne rizikujem, izjavio je Marko.